Kažem, Pirot imao je neki dogovore s direktorom koridora, pa sad da čujemo. Cilj jeste da autoput prođe, ali nam nije cilj da nam infrastruktura ostalo stane rumirana i onako kao nije bilo preko. Ja imam povrenje. 5 miliona dinara ide, ali verovatno imaju neke stvari oko rehabilitacije svega. Možete da nam kažete? Imamo put. Tako put. Ono što smo i pričali da će...